Etno kafana Dušanov konak. U užem centru Niša svojim autentičnim izgledom privlači mnoge goste, kako iz Niša, tako i iz cele Srbije. Miris, ukus i atmosfera starog Niša. Da nije reč samo o etno izgledu, pobrinuli su se majstori kuhinje, najzaslužniji za kvalitet hrane. Letnja bašta sa fontanom kapaciteta oko 100 mesta važe za jednu od najposećenijih bašti u gradu. Dođite i uživajte u najukusnijoj hrani u Nišu. Dobrodošli u Dušanov konak.